Ono što je problem je što ovaj odbor i ova skupština, a to vi tražite, treba da legalizuje nešto što ministar Momirović nije uradio u skladu sa zakonom. I da nastavite da od skupštine i njenih odbora pravite protočni bojler ili da pravite servis vladi Republike Srbije. Ja ću vas podsjetiti da je jedna od funkcija koju mi ovde vršimo je kontrola izvršne vlasti. Ja nisam siguran da ste svi ovde saglasni sa ovim od predstavnika vlasti. Ovde ima i pravnika koji vrlo jednostavno mogu da shvate da Toma Momirović, ministar, nije ovu stvar uradio u skladu sa propisima koje usvaja ova skupština i to je koleginica Rakić vrlo jasno i lepo obrazložila. Dakle, ovde nije suština da li je on u roku odgovorio Agenciji za borbu protiv korupcije, nego to što ga je vlada 2. februara 2023. imenovala da bude zastupnik kapitala u srpsko-kineskom industrijskom parku, a tek onda kada je agencija reagovala i rekla da mora saglasnost, onda se traži saglasnost. Dakle, radi se o legalnosti i radi se o tome da li ćemo mi da na neki način legalizujemo nešto što nije u redu. Dakle, još jednom da podvučem. Za sam da Republika Srbija treba da ima zastupnik u firmi, ali sam protiv da se to radi na način tako da se krše zakoni i propisi koje mi ovde usvojamo u ovoj skupštini. A naravno to je primjer i drugih stvari koje se rade protiv zakona ovoj zemlji i skupštine i zakona koju usvaja ova skupština ovde. Druga stvar koja je tema. Ja ne znam da li su kolege malo izanalizirale ovo što je i gospodin Jovanov rekao vezano za srpsko-kineski industrijski park koji je predviđen da se završi za 19 godina, koji se pravi na teritoriji opštine Palilula, na površini od, bilo je 502 hektara, pa je smanjeno na 480 i nešto. Zanimljivo je da ta firma osnovana 16. januara 2020. godine. Republika Srbije ima 35% vlasništva u tom preduzeću, ali je takođe zanimljivo i to da to preduzeće ima 3 zaposlene radnika koji su imali prosječnu bruto platu 753.000 dinara i da je to preduzeće danas u kome mi imamo učešće u kategoriji sa bonitetom 3B, a to znači da su to preduzeće sa poteškoćama sa likvidnošću i kad odaberete za poslovnog partnera tako preduzeće, neophodno je da povećate oprez. To je definicija. Ovakve kompanije su finansijski nestabilne i ugrožene. To je preduzeće u koje sad ulazi ministar i u kome sa kineskom kompanijom Republika Srbija ima 35% vlasništva i gde treba na tih cirka 500 hektara nešto da se gradi. Dakle, protiv sam apsolutno davanja saglasnosti, pre svega zbog ovih proceduralnih propusta koji su napravljeni, neka vlada Republike Srbije nekog drugog sada imenuje za zastupnika državnog kapitala, a što se tiče ove same firme, samo sam dao par napomena čisto da se zna o čemu se radi. Hvala.